Pomaže Bog, dragi moji Srbi, i evo mene da se posle jedne kraće pauze ponovo javim. Prosto, ovi događaji koji se događaju ovih dana me izluđuju potpuno. Ne mogu više da sredim misli, ne mogu više više ne znam šta da mislim, jednostavno. Ovde je sve potpuno izgubilo smisao, ovo je strašno, verujte mi da ovo je strašno. Dozvolite mi samo nešto, evo, nikad vam nisam čitao, ali evo sad ću vam pročitati samo nešto pa ćete vi da procenite da li je to na mestu ili nije. Vaše kraljevsko visočanstvo, u svoje ime i u ime sve punoće Srpske pravoslavne crkve, izražavam vam najiskrenije saučešće povodom upokojenja vaše majke kraljice Elizabete II. Blaženopočivša kraljica Elizabeta, planetarni simbol mudrosti, hrabrosti i rodoljublja, sa pravom je kao poglavar anglikanske crkve nosila titulu zaštitnik vere. Vaša majka je ceo svoj život posvetila pre svega miru, preko potrebnom svetu, kako pre 7 decenija kada je dostojanstveno ponela krunu Ujedinjenog kraljevstva, tako i danas kada odlazi, u to smo sigurni, tamo gde pravednici blaženstvuju. Pazite ovo, jeretik blaženstvuje. Molimo se Gospodu da dušu usnule kraljice upokoji u mestu svetlom, u mestu cvetnom, u mestu odmora i da je pokaže kao naslednika božanskih dobara u dvorovima pravednih. Neka Gospod vama, kraljevskoj porodici i svim narodima Ujedinjenog kraljevstva podari utehu u ovom teškom trenutku. To nisam napisao ja, već je potpisnik, evo ovako, od reči do reči. Patrijarh srpski Porfirije. Ja stvarno nemam reči na ovo. Znate, kad čovek proguta sve šta su oni uradili, moram da vam kažem jednu stvar. Za sve ove silne vekove postojanja Srpske pravoslavne crkve, 8-9 vekova, ajde da kažemo da postoji Srpska pravoslavna crkva, Srpska crkva nikad nije bila u jeresi. Vaseljenska patrijaršija je, znate, ona je 7 puta bila u jeresi. Vaseljenska patrijaršija. Srpska crkva ni jednom. Ali su zato sada, u 20. veku i 21. veku, pali u sve moguće jeresi u koje su mogli da upadnu. Znači, ovo je ne šlag na tortu, ovo je ona jagodica koja ide od ozgo na šlag. Ovako nešto reći, ovako nešto izgovoriti i napisati i svojim rukom potpisati, ovo je bruka za sve nas Srbe. Ja ne pripadam tom stadu već nekih 13 godina, ja sam u istinskom pravoslavlju i ja jednostavno ne želim da se okrenem od Srpske pravoslavne crkve, to jeste moja crkva, ali ovi pastiri koji treba da vode narod, to nisu moji pastiri, niti će ikad biti. Znači, ako su 65. morali da uđu u Svetski savet crkava, ili je tako neka udba naložila da se to mora, ako su morali i ovo i ono da rade i taj takozvani crveni patrijarh i šta ja znam, zašto su 2007. potpisali taj ravenski dokument kojim priznaju primat pape. Ali ajde da ne idemo predaleko. Ovo je stvarno nešto preko čega ne mogu da pređem. Znate, i sad, odjednom se crkva, koja je do juče bila nezainteresovana za litije, pa su još preko svojih čauša prozivali ljude koji su se pojavili u prošlu nedelju na ulicama Beograda, oni sada se odjednom javljaju kao organizatori, kao predvodnici, oni će da vode litiju, a patrijarh će da održi govor i moleban ispred hrama Svetog Save. Mogu misliti šta će da kaže. Mogu misliti šta ima on nama da poruči. Znači, zadatak mora biti izvršen po svaku cenu. Imajte to u vidu. Znate, znači, ovo što je učinjeno, to nije sve. On je, kao što znate, bio u Jasenovcu i služio je tamo moleban za jasenovačke stradalnike, jasenovačke mučenike.
Znači, ono što sam ja nezvanično čuo, da je u njegovoj priči dominirala nekakva pogodba sa nekim nerazumnim Srbima koji pominju neku nerazumnu cifru od 120.000 mrtvih u Jasenovcu. Što je sramota za Boga, isto koliko je sramota i kad Hrvati kažu da je 8.000 ljudi stradalo u Jasenovcu. Ja poručujem sad tom istom patrijarhu da pogleda izveštaj posle rata komisije koja je formirana za utvrđivanje broja žrtava u Jasenovcu i okolnim logorima koji su služili Jasenovcu, i da je ta komisija, koja je bila nezavisna komisija potpuno, i verujte mi, siguran sam da u njoj najmanje Srba bilo, da je ona ustanovila da je 600.000 ljudi ubijeno u Jasenovcu. Znači, nemojte, molim vas, da me učite nečemu što znam. I nemojte, molim vas, da mi prosipate vaše mudrosti ekumenske, jer me ne zanimaju. Znači, ja ću sutra da izađem na ulice ovoga grada, ali ja neću biti deo litije. Ja ću biti deo kolone naroda koji zna šta hoće, zna šta želi i koji hoće da spreči tu stvar koju nam sprema taj isti patrijarh sa svojom svitom od 40 i kusur razbojnika. Znači, neću dozvoliti da oni prodaju srpsku veru za, ne za večeru, nego za 30 srebrnika. Znači, isto kao Juda, ništa se ne razlikuju. Ništa se ne razlikuje od Jude. Znači, to je ista priča i potpuno isti scenario kao i izdaja Hristova. Jer ovo je strahovita izdaja. Strahovita izdaja Isusa Hrista. Oni ga ponovo razapinju. Nije im bilo dosta što ga razapinju 2000 godina. I onda samo čekam da neko kaže: oprosti im, Gospode, jer ne znaju šta rade. Znaju šta rade. Jako dobro znaju šta rade. Jako dobro, jer ako im 2000 godina nije bilo dovoljno da nauče šta treba i da rade i kako treba da rade, neće naučiti ni sada. Verujte mi. Znači, to je jedna banda sa kojom se treba obračunati. Treba im okrenuti leđa. I ne treba slušati njihove propovedi, jer svaki onaj sveštenik koji pominje svoga vladiku, koji nije digao glas protiv toga, on je u istom grehu kao i taj nesrećni patrijarh. Ovo nije govor mržnje. Ovo je revolt koji izbija iz mene. Jer je u ovoj državi postalo sve naopako. Još jedan događaj me je šokirao ove nedelje. Gledam uživo na dnevniku RTS-a kako gospođa Vučić vodi dijalog, online dijalog sa gospođom Zelenski, i kako obećava u ime države Srbije da će pokloniti 2 sanitetska vozila Ukrajini. S kojim pravom, pitam ja vas, ko je gospođu Kseniju Vučić birao, na kojim izborima i na koju funkciju, i kako ona i na koji način raspolaže mojim parama i vašim parama? Jel ona iz budžeta Srbije poklanja Zelenskoj, gospođi Zelenskoj, poklanja 2 saniteta? Ukoliko su to saniteti koji su prilagođeni ratnim uslovima, verujte da ni jedno od tih vozila nije manje od 200-300 hiljada evra. Znači, neko se razbacuje okolo našim parama, a neko se igra našim dušama. Vodite računa o svemu tome i imajte to sve na umu sutra kada izađete da šetate iza grešnog patrijarha. Recite mu slobodno, slobodno mu u lice recite da je izdajnik pravoslavlja. Ako ja dođem do njega, ja ću mu to reći. Neću se stideti i neće mi biti strah da izađem pred njega da mu to kažem. Jer nemam straha Božije kad je on u pitanju. Jer takvi izdajnici pravoslavlja će napraviti još 10 Jasenovaca.
Hvala vam što ste me slušali, jer ja više dalje, jer ste stvar zaista dalje ne mogu. Ovo je prevršilo svaku meru. Hvala vam i daće Bog da se vidimo sutra.